Slušali smo naše sugrađane i radili za njih. Oženjen sam, imam suprugu i šestoro dece. Videli su da su mi je stolarija u lošijem stanju i zamenili su mi dvoja vrata i prozor, tako da su mi olakšali tu gde deca spavaju da bude udobno, da ne duva. Od skoro je supruga počela da radi u Bošu, svaki dinar koji dobije znači. Prvi ovaj mali, što mi je drugi sin, on se plašio da spava, jer kroz tu stolariju što smo imali prolazile su i bubamare, a oni se plaše deca i nije hteo da spava na kretu. Je sad kad su zamenili stolariju, sad spava bez problema, nema straha od buba. Ja sam zahvalan za sve ovo što sam dobio. Male pobede danas za bolji Obrenovac sutra. Aleksandar Vučić, Obrenovac sutra. Budućnost u tvojim rukama.